Jel realno da onako vređaš klinku od 20 godina? Pa, brate, koga ti šetaš i sada i pre? Koju klinku od 20 godina? Anitu. Pa ne znam, za mene su generalno ovde ljudi... Pa nje se drži. Pa, aj, kažu sad, da li je realno... Pogledaj koga sad šetaš i koga si šetao pre. Pa, to je sigurno neko ko da kažeš gotivi Anitu i jeste... Nije realno uopšte nikoga da vrijeđam, da se razumijem. Dobro. A si to mislio? Nije realno. Ali sam u tom trenutku uvrijedio i neće se ponoviti više. U tom trenutku sam je uvrijedio i neće se više ponoviti. Dobro. Stvarno se više obećavam da se neće ponoviti. Sada nisam ironičan, ali stvarno, kada malo bolje razmislim, stvarno i jeste ružno. Jeste ružno. Ne znam šta drugo od sada da tražim neko opravdanje, ona je meni ovo, ja sam njoj ovo. Rekao si kurvetino, jete ceo krušac. Pa da, ja kada kažem da nešto kažem i kada kažem da nije u redu, ja kažem da nije u redu. Nema to sada ja nešto pravdam tu ili ti nešto sad izmišljam neke stvari. Nema opravdanje, ali tako je bilo, kako je bilo, više se neće ponoviti stvar. Okej. Anđelo, i misliš da je Janjuš ironičan sad? Pa s obzirom da je u situaciji trenutno kako jeste sa Aneli, ja verujem da on ne želi više da se svađa, da ima bilo kakve konflikte. Nisam životom ironičan. Ali da je, ali da li će to tako stvarno biti, ne znam, to je na njemu. Da li će on želiti s nekim da se svađa i ne, da li će opet vređati. Ne, životom to je na njemu. A ono, sad da li je ironičan ili ne, bilo bi lepo da nije, zato što Anita nije zaslužila takve reči od njega. Izvini, Anđelo, moram se nadovezati, oprostiti. Nisam ironičan bio, ali... Ajde, otprilike, neđe mogu reći, neđe nešto što sam joj pokušao objasniti. Dosta puta nisi ti bio tu u toku prošle sezone, dosta sam ja bio uz nju tokom prošlog realitija i dosta sam... To sam čuo kad si rekao. Ali baš dosta, ona stvarno meni nikada jednu ružnu riječ nije rekla. Jeste, ali si rekao da je kurvetina, droljetina, fukcetini, da jebo ceo krušac, sve to prethodno pada u vodu. Da, ne može pasti, ali otprilike neđe i ona neđe vidjela da ne treba mene, neđe možda i za mene možda neđe treba, ne ove situacije, nego od prošle godine nekog razumevanja, bar nešto lijepo reći. Ne samo ružno, jer generalno, naravno, da se slažem. Ali ja tebi nikad ništa nisam rekla, ja sam Anjela rekla to već, da je ona glupa, da je tako treba, da ništa. Kada se vas dvoje posveđate, ja ne dođem, ako bi se posveđali kod Anđela i kažem mu za tebe ovo, ovo, ono, jer otprilike znam... Ali ja to već, Anjeli, ništa nisam rekla, nego nas već smo veća pre toga pričala, ona je meni pričala. Znam, ali ona njoj ništa nije rekla. Anđelo, jeste, generalno, nisi slušao možda ni nominacije, jesi, generalno me neđe onako i vrijeđala i napušavala i neko mišljenje o meni, ne razmišljajući možda da li je nekad ona kriva ili ja o nekim svađam, ali svakako ja krivicu ka sebi, svakako ja sam taj koji možda treba da se kontroliše, svakako sam ja taj koji je uvrijedio, ja nisam ironičan, ja sam rekao da ja se sa ljudima ovde mogu se samo pitanja i sa svojim partnerom, ja sam rekao da više neću i to je to. Evo danas cijelu noć pričati, cijelu noć ćete pričati, niti ću da se miješa, niti me interesuje ona, niti vi, interesujem samo sam sebe. Anita? Pa nemam šta, mislim... Hoćeš moći da mu pređeš preko tih reči? Ma ne, Janjuš i ja nećemo imati komunikaciju nikakvu, ni sada do kraja realitija, ni posle realitija, ako sretnemo, nemamo komunikaciju. Sanjali se, nikad nisam posuđala, s njom će imati normalno, ako ona bude to želila. A što se njega tiče, mi smo naš odnos završili. Ja sam posle njegovih prozivki, da smo poliranti, da smo ovakvi i onakvi, uzvratila i toga nisam vređala, a to veče sam Anjeli rekla da je ona glupa, da sve to treba da se desi, jer mi je veče pre toga rekla ova zonu, žalila se malo na taj odnos i ja sam rekla, ako glupa si, tako ti treba, on je pametan u toj situaciji i tu je Marinković skočio, šta ti nju savjetuješ, na to sam dobila... Ja, Anjeli, vidjela si da me je gurnuo. Pa da, i rekla sam, glupa si, tako ti treba, on je pametan. I onda je Marinković skočio tu kao šta ti nju savjetiš, onda sam dobila te uvrede. Dobro, ajde ustan, ja vam kažem da sam je gurnuo. Ma ne, tako je bilo, zato je ona to rekla. Ja moram reći kako jeste, isto što i ti meni sad govoriš. Znam, kažem, ustani reci, ustani reci, ustani reci. Tako da, posle toga se desio onaj problem ovdje i to je to, završila se naša komunikacija, je bilo takva. I to je to, ako on meni ne bude dirao, neću ni ja njega i to je to. Okej, idemo dalje. Pitanje za Anđela. Da li ćeš biti u stanju da Anitu i napolju zaštitiš od maternih napada?
postoji li rešenje za odbranu od njene prevelike obsesije vama dvoma? Naravno da hoću. Ko što je Mato rekla da će da nas gazi ovde, ja sam rekao slobodno neka proba. Mi ćemo se braniti i uzvraćati i ovde i napolju. Kao što sam rekao da još odavno na intervju da Matora neće stati i da će situacija između nas biti sve gora i gora, tako je. Isto tako sam rekao da smatram da će Matora i napolju se truditi da sve ovo upropasti i da baci